Pozdrav, dragi moji, i dobrodošli u drugi deo. Ja sam se vratila, nisam vam snimala u DM-u, nisam čak ni bila. Nešto mi palo na pamet da odem do Lidla, da vratim neke flaše. I zadržala sam se i već je bilo kasno, tako da nisam snimala ništa više. Sad gledate drugi deo. Pre nego što drugi deo, evo, gledate u moj laptop. Prvi deo još nije stigao, ali će stići za neki pola sata. A ja ću sad snimati drugi deo. I pre nego što počnem da snimam, ovaj lak sam kupila u Rival Loves Me u Rossmannu. I mislila sam, ajde da ja to sad namažem. A ovo je Quick Dry, znači onaj lak proziran što se brzo suši. Pa dok ja lakiram nokte, možemo i da pričamo. Imam neku kutiju ovdje, stavila sam, valjda neću prosuti. Da vidim ovaj lak kakav je. A nokti su mi stvarno kratki, užasni. Znači, ja ne znam što se sa mnom dešava. Jako su loši. Lak je u nekoj lepoj pink boji. Probat ću jednom da stavim, pa ću vidjeti da li će drugi put. Da vidim da je dosta ovako proziran, ali nema veze, možda mi je i bolje ovako proziran. Bila sam u NKD i u Rossmannu. I tamo sam pronašla neku šminku, pa ću vam to pokazati. I šta sam uzela u Woolworth. Vidjeli ste koliko je jeftino. Mislim, jeftino. Ima ove božićne stvari su bile jeftine. To da, ali stvarno imaju lepe stvari. A i oni stvarno sklanjaju sve živo, razmeštaju. Tako da malo je kaotično. Pa ajde, rekao da vam sad ne snimam baš ono sve i teško mi je kad sa jednom rukom snimam, pa rekao da podelim video u dva dela, a ovaj drugi deo ćete sad gledati kad mi se ovo osuši i da vidite šta sam uzela u Woolworth. U Lidlu neću vam pokazivati što sam uzela, jer u Lidlu sam spakovala već u frižideru to što sam uzela. Neko povrće, voće, ništa posebno. Poslije sam otišla ovdje kod nas u NKD i u Rossmannu, pa ću i to da vam pokažem. A kupila sam super lepu šminku i ovaj lak za nokte. Rekao, ajde da ga isprobam. Joj, sad sam se umazala sa ovim lakom. Nadam se da je dobar. Jesu mi kratki nokti, ali pa dobro, šta da radim? Neće da rastu i ako narastu lome se, ja sve živo probam, ali nešto izgleda ne vredi. Moram dva puta da pređem. Vidim da je dosta proziran. I lepa je boja, samo da ne ofarbam i kosu. Inače, kosa mi je oprana, ali samo se mi digla, ali dobro. Kad se osuši, nema sjaj neki, ali stavit ću ovaj proziran, ovaj. Ovaj je isto Rival Loves Me, Quick Dry Top Coat. Znači, ujedno će biti i onaj kao lak proziran, a ujedno će i da osuši nokte. Večeras ću vam staviti ovaj drugi deo i onda ćete vidjeti sve što sam uzela. Dosta toga sam uzela. Ali
Vidjet ćete. Garderobu, hoću nešto isprobati, vidjet ću. I trajaće i ovaj drugi video malo duže. A nalepnice i ovo sve za Božić što sam uzela, to ću vam možda na brzinu pokazati, pošto da ne bude opet video dugačak, a ja ne mogu da snimim ništa kratko. Jao, moram skinu naočare. Namazala sam je dva puta. I sad malo da se samo prosuši. Ovo mi je kutija od mog držača. Inače, teško mi je kad sam tako negde u radnji, ne mogu s jednom rukom da držim telefon. Moj telefon je jako težak. Iskreno da vam kažem, kad ga stavim na držaču, bojim se, pošto je on pod nekim, rastegne se onaj gde se stavlja mobilni i bojim se da mi ne odskoči, da mi ne padne dole telefon. Pa onda bolje mi je da držim u ruci. A znam da ne možete sve najbolje da vidite. Ali dobro, možda vam ne smeta, možda vam i smeta, ne znam. U svakom slučaju, imam tu više držača, iskreno da vam kažem, ali nijedan mi nije stabilan, pa se bojim da, eto, da mi ne ispadne. Brzo se suši ovaj lak, ali ću morati još malo da sačekam. Kažem, bila sam još u Rossmannu, izašla je neka nova šminka od Catrice, vidjet ćete, perfektno. I uzela sam nekoliko proizvoda, to je neka limitirajuća edicija, ne znam kako se zove, nisam ni gledala, iskreno na brzinu sam išla, zato što mislim da se Rossmann, ono, bilo je pri kraju radnog vremena, pa da se ne zatvori, rekla je neću da se zadržavam. I to ću vam pokazati. I sve ovo što sam kupila, nisam nešto sad od garderobe uzela najviše, ali sam uzela nešto u NKD, sam pronašla nešto lepo. Tako da ćete uživati. Evo, prvi deo, još nekih 15 minuta. Pa kad ovo završim, editovat ću i stavit ću vam večeras da gledate. Nadam se da ću uspjeti vremenski. Verujte mi, ništa nisam ni jela, znači i gladna sam i vremena uvek imam malo, ali dobro. Nije loš ovaj lak, evo, pogledajte. Lepa je neka boja, onako, da kažem, pink. E, sad mogu ovaj prozirni da stavim, on će se brzo sušiti. Samo da mi ne padne, a ne vidim ništa. Morat ću opet naočare da stavim. Zapratite moj TikTok kanal ako niste. Stavit ću vam tu moje ime, a imate u opisu dole. Pa, eto, zapratite me. Šta ja znam, nekako sam dosta na TikToku. Gledam dosta i ja. A i stavila sam neke videe što se tiče horoskopa, tako da pogledajte ako vas interesuje. Ovaj lak je jako dobar, ovaj proziran, znači stvarno se lepo osuši i brzo. A ja ću samo ovako jednom da pređem i da vidimo da li će se brzo sušiti kao što bi trebalo. Nisam sad nešto perfektno nalakirala jer zato mi treba ekstra mesto gde bi ja lepo sela i da se ne razmažem, ali inače možda danas, sutra opet stavim ponovo. Skinuću ja ovo, možda čak i sutra, vidjet ću kako bude izgledao.
I opet ću nešto namazati, vidjet ću. Evo, gotovo. Sad samo da se osuši. A šta da radim kad mi nokti užasni? Ja ne znam. Evo, kupila sam tu neke tablete da pijem za kosu, za nokte i nikako da počnem. Iskreno, i ove moje tablete što pijem redovno i njih nekad zaboravim, onda ovde ne stoje, onda sam dole, pa dok ja dođem neki put se ne setim i tako nekad i odem negde pa se ne setim i onda zaboravim i onda popijem kasnije i tako i onda još i ove tablete. Sad kad bi videli koliko ja tableta imam ovde, kad bi svaki dan pila sve, znači ja bi sad vremena samo pila tablete, ali dobro. Jako je hladno, mogu vam reći, ovde gore, užas. Znači, evo, naježila sam se koliko mi je hladno, tek uveče malo nekako, da li se ja zagrejem ili se grejanje zagreje, a iskreno da kažem, sve mi je otvoreno i greje, ali ja ne znam, ovde je malo hladnije, dole je toplije, dole ajde kuva se, pa možda i zbog toga. Trebala sam jedan čaj da skuva. Sad ne mogu ništa ni da vam pokažem dok se ovo ne osuši. A vidim da se već skoro osušio. Stavit ću ovu kutiju ovde, smeta mi. Nadam se da će mi baterija biti da će izdržati, pošto ne znam koliko je procenata je baterija. Vidim da su mi se i obrve obrisale. Ne zamerite mi. Ne stignem, brate, ništa. Znači, toliko sam u kaosu da ne možete zamisliti. I svaki dan sam samo jurim, žurim, stalno sam u pokretu, a nikako da skinem ni jednu kilu. Moj muž sedi ceo dan. Njemu ništa, znači on jede, pije, sve. I uvek je isti, a ja kao da njegovo to sve ide na mene, a ne na njega. Danas sam baš gledala dosta pantalona, probala sam ja to sve i ne znam šta da vam kažem. Došla sam do broja 40, već mi ide na živce to što mi sve usko, usko, ono, knap, pa ništa. Evo, tu mi je tašna, sad ću da je uzmem, moram, stavila sam peškire ovde. Evo, ovde, uzela sam, jao, ajde, ovako ćemo. Uzela sam ove dve tašne. Evo vidite, ovo je onaj Mickey Mouse, ili tako? Tom i Jerry, Mickey Mouse, Tom i Jerry. Dve tašne sam uzela, jednu ću pokloniti moje drugarici, komšinici koja mi čuva macu, a ovu ću jednu zadržati za sebe. Mislim da su 2 € koštale, nisam sigurna. Lak se osušio polako. I sad ću ja to da vam pokažem šta sam uzela. Evo ovako. Da sklonim ovo. Kod mene je cirkus ovde u sobi. Prosto ne mogu da zamislim. Ajde, istresću ja ovu tašnu. Da vidim šta ima u njoj. Jo, ovo je svašta ima. Tašnica je preslatka, pogledajte. Nisam htjela da kupim one plastične, pošto ovo mi više lepše i mogu da je nosim kad idem na pijac ili negde. 2 € je koštala, uzela sam i meni i moje drugarici. Evo, šta sam još uzela za moju drugaricu, sad ćete da vidite, pošto me je pitala da li mogu da joj kupim za nju i za njenog dečka, oni kad cigare prave sa onim filterom, mašinicu
pitala da joj kupim. Ja sam uzela dve, koštale su po 3 euro. Ja sam je uzela dve, jedna je malo ovako lepša, kao nešto lepša, kvalitetnija, a jedna je ovako. Pa ne znam sad, možda su oba dve dobre. Znači, samo je treba tabak i filter i to ću je odneti. Da, i eto, to sam joj uzela, ali to nisam ni njoj ni pokazala, sad će ona da gleda pa će da se oduševi. E sad ću vam pokazati čarape. Ja ove čarape nosim po kući, nekad i spavam sa njima, jako su tople. I moje drugarici sam isto uzela, nisam spakovala, sad sam uzela još meni. Ja svake godine kupim ovako, ne znam zašto je ovde ova boja. Ovo su baš onako neonske, narandžaste. Ne znam, ne vidi se. Dva para sam uzela po 1 euro. Eto, to sam uzela, niste ni videli, nisam ni pokazivala. Jako su mekane, kao duša. Znači, ovo toliko drži toplo, prosto da ne veruje. Još sam uzela i žute. Dva para. Znači, sad imam 4. I to je to. Što se tiče ovoga, ovo mi baš treba sad kad je hladno, lepo mi bude i kad obučem čizmice, nekad i stavim i farmerke unutra i onda, pošto imam slabu nogu, meni uvek tako neke čizmice budu malo velike okolo noge i onda super. Znači, ovo je u Volvo standardna cena Infinity po 1 euro. I moje drugarice sam uzela, čini mi se, 3-4 para. Bilo je i drugih, nekih šarenih, na štrafte, nisam to htela. Šta sam još pronašla? To su hula hopke, koje, naravno, u svim bojama sam uzela. Hula hopke koje, eto, ja volim da nosim ove debele, sad zimi. Uzela sam u ovoj boji. Imaju nogavicu, vidim. Neke i nemaju, neke su kao helanke, onako isečene, nemaju ovaj donji deo. 3,5 euro koštaju, a ja sam uzela 46, 48. Sad ću da vidim da, pošto znam da ovaj, znaju nekada budu onako male, da sam uzela manje, možda mi ne bi odgovarala, sad ću ja ovo da probam. I da otvorim da vidim kolike su. Pa da, taman. Znači, ovo vam je, kad uzmete, uzmite veće. Evo vidite, ja sad ovo kad rastegnem, meni će super biti. Boja je odlična. Jako su elastične i tople. I sad kad je hladno, ovo meni baš super ispod pantalona. Evo, to ću sad isto tu da stavim. Naravno, to su neke bordo. Onda sam uzela ovako, ovo su tamno-zelene. Nosim neku štrikanu, onako, dugi džemper i ovo, i čizmice, super. Po 3,5 euro, stvarno nisam htjela da propustim. Imam ih ja, ali neke su mi male. Ovo su crne i jedne ljubičaste. Mislim da je bilo još nekih boja, možda plave i ne znam sad još tačno, ali ovo nije problem, ovo je standardno, ovo ću ja naći. Sve su 46, 48, znači ovaj broj odgovara više, da kažem, kao sad broj 38, 40. Eto. To sam uzela, videli ste da sam spakovala i u korpu, u kolica sam stavila i ove zimske božićne. Ma i ovo je dobro sad ovako kad je hladno. Smešne su kao neki Sneško Belić ima nos. I jako su plišane, lepe, 3 euro, a bile su, vidimo ovde piše 5 euro. Znači, odlične su. Ovo ću, evo vidite, s ove strane su crne. Imaju ove tačkice kao da se ne križu. Tako da, eto. Pronašla sam maske za moj telefon, ali ja sam mislila da je moj telefon, ali nije dobro. Tako da, ako nekome treba,
sad ću vam reći koji je to telefon. Ne paše. Znači, ne znam šta sam uradila. Čekajte da stavim naočare pa ću vam pročitati za koji telefon. Da li piše ovdje Samsung S22? Pa trebao bi da paše. Ja ne znam zašto. Evo, sad ćemo da... Ju, sad ću da probam baš. Za ovaj telefon sam tela. Evo, isto ima tri ove tačke. Kamera. Sad ću da probam da vidim. Jako je lep, a jedan euro košta. Ovo vam je kao nešto da se nosi. Ovako. Ali ne paš. Da. Ovo moje, pa da. Moje Samsung FE. A ovo je isto 22. A ovo je, vidite, da je mali. Šta da radim sad? Da vidim ovaj, da li će da paš, neće ni ovaj. Ovo je 23. Ako nekome treba Samsung 22, tako piše. Sad ću da vidim. Samo da sklonim ovo, da se ne zbunim. Piše Samsung S22. Žao mi bilo, ja sam mislila da može, ali ne može. Ali dobro, jedan euro nije puno. Znači, ovako kao neka ljubičasta boja. Plavo ljubičasto. Ja ću ga spakovati. Ako nekome treba, poneću za Srbiju, pa ću poslati. Sad da vidim još, imam još jednu. Da ne otvaram, to je isto ovaj. Piše, da vidim je li ovo, možda ovaj dobar. Nije, nije ovaj dobar. Piše isto Samsung Galaxy S22. Ima ovdje ovaj lanac. Eto, ja sam gledala zbog kamere, pošto isto imam ove tri kamere. Evo, ako možete da vidite... Ja sam mislila da će, da je isto, ali nije isto. Ja sam ovu kupila u Srbiji i nisam juče imala telefon kod sebe, pa nisam mogla da probam. Ali, eto, ako nekome treba, ja ću poslati kad dođem u Srbiju, pa da znate. Da vidimo šta sam još uzela. Cevčice ste vidjeli. Uzela sam jedno pakovanje po 1,5 euro. Mislim da sam u Tedi uzela još dva, ali su slatke, prelepe su. Ovo su kamile neke. To sam uzela, onda sam uzela na poklon. To su ova dva parfema. Mnogo je sladak, mogu vam reći. Sad ću da ga otvorim jedan, da vidite. Mnogo je lep, miris je baš dobar, ja sam baš probala tamo i mislila sam ovo ću nekom dati na poklon. A u vidu usana je, kao što vidite, ovako lep u vidu usana. Cena je bila nekih, ja ne vidim ovdje, 2 euro ili tako nešto. A mnogo je lep miris. Neću ga otvarati, pošto je, vidim da nije otvaran. Eto, to sam uzela dva, po 2 euro. Osjeća se miris kroz ovo. Onda sam uzela ove gumice. To ste vidjeli, uzela sam 4 komada. I danas sam, u stvari, u NKD sam još uzela jednu. Pa ću vam poslije pokazati kako ja to, zašto sam uzela i šta ću od njih uraditi. Onda, ovo mi je hitno potrebno bilo za nokte na nogama, makaze. U Rossmannu su skoro 9 euro, a ovdje su koštale u Volvat 3,5. Nadam se su dobre i da će mi poslužiti jer... Lakše mi je sa ovim da sečem nego sa grickalicom. Šta sam još uzela? To su ova jaja. To ste isto vidjeli. I
Da vidim šta imam još. Ovdje imam. E da, ovo je sve što, ono, za Božić sve što sam uzela koštalo je 9,90 € možda. Znači, komplet sam uzela sve što mi, što je dobro bilo i što, je, što mi se sviđalo. E sad ću da vam pokažem ove velike stvari, da se ovoga rešim. Prvo ovako. Ovo su one plastične na stolu što se stave, ima, u jedno pakovanje ima 4 komada. Ne znam da li se vidi s ove strane. Mustra, znači ono kad jedete pa stavite na stolu. Božićni su motivi, evo vidite, konjići, neko lišće, nešto. Piše 4 x 43 x 28 cm. Evo ovdje je slika. Evo, tu je slika i 4 komada ima unutra. Piše Christmas. Tako da sam 2 seta uzela, a ovo vam je koštalo, ja mislim da je to bilo, pa da, 10 centa. Mislim, ovo je stvarno bez veze, a lepo izgleda na stolu kad se stavi, a jeftino. Onda sam uzela ovo. Ova mi je kutija za neki kolač ili za tortu. I ona se sklopi. I lepo imate posle, recimo, stavite u frižderu ili poklonite nekom, ili može neki poklon da se stavi, nebitno je. Piše da je 2 € koštala. Znači, kutija. 2 €. E, sad ću da vidim ovdje ovo. Ovo je kao sveska, adventski kalendar. Piše za crtenje, za, da se lepe neke slike, može nekome se pokloni. Kad, recimo sad, mogu da stavim slike, napišem nešto i poklonim nekome. I ovdje, evo vidite, ima ovako listove. Mogu da napišem nešto lepo i neku sliku da zalepim i da poklonim. Evo, svaki dan. Ovo je od 1 pa do 24, da. Svaki list ima neki motiv. To bi bilo lepo kad bi, recimo sad ja, moje Dijane napravila jedan lep poklon i uspomenu. Kako da vam kažem. Uspomena, evo broj 20, da vidimo 24, da, evo ga 24 i ovdje mogu lepo neku sliku da stavim, a ovdje posljednji list ima kao, ovo se izvadi, karton i možda se stavi kao da se nasloni, pa eto, može ona, znači ovdje ide taj naslon. I eto, ovo je 1 € koštalo. Ostavit ću ovo za sljedeću godinu, sad mi ne treba. Da, ovo sam uzela za decu, ovo ću poneti u Srbiji, vjerovatno neke maske božićne. Evo vidite, Deda Mraz i ovo, ima i flomaster i kao neke šljokice srebrne, pa možda se prefarba. Ima i gumica okolo, znači dobi ovako dva motiva. Cena je bila 10 centa, 10 centa, samo sam jednu našla. Onda sam uzela ovo, ovo vam je onaj diamond painting, znači dobijete ove male cirkončiće, sve, i ovu posudu, i aplikator. I moram sama sve da stavim cirkone ovdje i onda stavi se na vrata, ima kanap i stavi se na vrata, piše dobro došli ili nemam pojma, tako nešto otprilike za Božić. I ovo nije baš ni lako napraviti, jer ja vidim ovdje po brojevima to ide, imaju brojevi, sitno je, znači ovo ću isto odneti u Srbiji, pa kad budem imala vremena da to uradim i lepo će izgledati na ulaz, na vrata ili u kuću kad se uđe pa stavite na zid. A evo, to je motiv. Cena je bila 1 €. Eto, i to sam uzela. Onda sam uzela ovo. Ovo vam je da uzmete onaj sneg, stavite na prozor i
zalepite i onda uzmete onaj sneg i pošpricate i maknete i onda imate ove motive božićne. Stvarno preslatko, ovo može stalno da se koristi, samo sneg treba da se kupi. Ima da se kupi u spreju, onaj beli sneg. Mnogo lepo će izgledati, da li na ulične prozore, da li na vrata, ne znam. Eto, izgleda onako dekorativno. Za Božić i to je bilo 10 centi. E sad, ovo su sve stvari koje sam uzela, ovo su čestitke za Božić. 50 centa su koštale, a ima, ne piše ovde, 5 ili 8 komada ima unutra. Prelepe su, stvarno, ovo je baš ono, evo vidite s ove strane. Znači različite su, nisu sve iste. Baš super, ovo baš bez veze, mislim 50 centa je stvarno jeftino i jedna raznica košta 1 euro. A ovo imam dugo, tako da ću odneti za Srbiju pa ću imati. A ovo su oni, ono što se zakači na poklone, ovo je bilo 10 centa. Znači ima ih puno, kao kartončić, ima ih kanap pozadi, tako da ću ovo zavezati, 24 komada ima za 10 centa. Šta da vam kažem, onda ovo kao neki grad od šverploče, ima i ovo za bateriju, znači svetli, to se stavi negde u cveće, stavite onu bateriju unutra, i ono svetli. A ovo mi je baš slatko, lepo mi je i ovo je bilo 10, 50 centa je bilo. Odlično. Ja sam gledala da bude sve lepo i da bude ono dekorativno. Ja sam moje božićne stvari već spakovala u podrumu, a ovo ću nositi u Srbiji. Ovo sam uzela za ukras ovako da stavim u sobu. 50 centa je bilo, to ću sve da nosim. Sve nosimo. E, ovo ste videli, stiker je sam uzela po 10 centa, su sve. Ne znam da li, evo. Ovo je super, a imam još, sam ja kupovala, tako da, stvarno, ovo se pravi nešto. A, ovo je za mafine, 12 komada, znači, kad napravite mafine, lepo napravite kao okruglo, od kartona i stavite mafin unutra za Božić. Super, ima 12 komada, 10 centa. Ovo sam trebala da uzmem još. Eto. Onda sam uzela ove brojeve za sledeću godinu kad pravim paketiće ili adventski kalendar. Evo, ima 24 broja. Tu je i račun. Naravno, ovi tanjirići, ovo sam uzela, ovo su papirni tanjiri, na stolu se stavi, stavite nekoliko onih kolačića i ovo je 10 centa, a ima, koliko ima ovde unutra? Ne, 8 tanjirića ima. Pa dobro, poslužit će, simpatično je, tako da, stvarno super. Evo i ovo je isto od šverploče. Napravi se kao neki mali grad. Evo ovde vidite, ima i svetlo, znači ima baterija unutra, ima ovo gde se stavi baterija, dve. I napravite, ovo je 1 euro koštalo. Ovo je baš, a bilo 8 euro. Mislim, ovo je stvarno, evo vidite, spakovano je sve, ništa. Mislim, nije pokvareno. Evo još stikera. Stikere mi uvek trebaju. Poklonit ću možda nekome. Evo, sve su po 10 centa. Ovo je za kolač, za tortu. Ima ovde, samo se nabode. I šta piše? Merry Christmas. Ovo je kao onako malo od kartona ili neka plastika. Isto 10 centa, da. Ovo su oni pečevi, znači ono što se zakače ovako tu negde, ima pozadi, ovo su od metala i to vam je kao brošić,
Mnogo su slatki, različiti motivi, ovako zimski, Sneškobelić, Jelkica, Merry Christmas, zvezdice i to. Ovo je baš jeftino bilo, ja samo jedno uzela pakovanje i ovo je bilo za poklone, nalepnice, možda se stavi na poklonu. Aha, evo još jedno ovo Merry Christmas za tortu. Pa da, na ove stikeri. Dobro. E, tu su dve figure koje sam našla. Po jedan euro su. Da. Jedan, ne, 50 centa su. Bilo mi žao da ih ne uzmem. Pa baš su lepi, pogledajte. Jedan kao zvezdica, kao su neš, onaj neki Deda Mraz, šta je. Jedan crni, jedan crveni, 50 centa. Evo, ako mi ne verujete, piše 50 centa. Dva sam uzela. Nisam više našla. Evo, lak mi se osušio, odlično, pogledajte. Nije loš, nije loš. Lep je kad se ovako osuši. I onako sjajan je. Evo, još su ovih stikera za poklone. I to. Ovo za paketiće, traka. I ovo je isto 10 centa bilo. Samo sam jednu našla. Tašnica je baš lepa, bili su i drugi motivi, ali ovaj mi je bio ovako najslađi. Neki, nemam pojma, neka žaba, nešto, ne znam, iz crtanih filmova nešto, nekih filmova, a ovo mi je baš lepo bilo, super. Ima tu dosta još, moj lak se osušio, video je verovatno već stigao, prvi deo, sad ćemo i drugi da gledate. Idem da vratim ovo sve u kutije, u torbi i da vam pokažem šta sam uzela od garderobe. Evo, htela sam ove farmerke da vam pokažem što sam kupila. Obukla sam ih, znači uzela sam ih u jednom butiku. 19 euro su koštale. Ali pogledajte, imaju tako lepe ove dugmiće. Malo je teže da se zakopče zato što su četvrtaste, ali su super farmerke. Dole su obično, evo, znači ovako nešto. Kako da vam kažem? Dosta su, komotne su. Ja sam uzela neki L broj. Dok stavim kajš, ovo ono, tako da sam uzela za 19 euro u jednoj prodavnici. Sad ćemo da vidimo. Skinuću ja ovaj džemper pa ćete da vidite. Imam ovu majčicu ispod. Znači, farmerke su odlične. Evo, samo da skinem još možda 2-3 kila. Ako budem skinula. Može da se ovako stavi majica ili džemper. I super su. Lepe su. A uz to sam našla u toj radnji ovaj džemperić štrikani i on je sladak. Mislim da će mi ovo baš lepo odgovarati sad uz farmerke. Probaću, bio je 9 euro, nije debel, lep je tanak, elastičan. I baš sam razmišljala da ovo će mi biti super ovako kao kombinacija. Evo. Ali, uzela sam ja još nešto uz to, u NKD, a to je ova jakna za proleće. Mnogo je lepa, crvena. I pogledajte, ona ima ovde kao šuškavo, ima i triker, tu se okolo veže, a ovo je neki štof. I dole na rukavima je kao neki šuškavac. Kao jakna. Ali mnogo lepo stoji. Ja sam uzela u broju L, ne, M. I sad pogledajte. Ona može ovako da se zakopča. Kao rolka. Ako je neki vetar ili nešto. I ima džepove. Dužina je odlična.
Lepa je topla, samo što sad ovo meni, ajde da kažem, nervira. Ja ću je nositi, naravno, ovako otvoreno. Mogu da stavim i šal neki ili nešto, ali meni toliko lepa bila. Ona je bila 29 euro. I ovo je neki lep kvalitet. Evo, pogledajte. Super. Onako, interesantan je. E, to sam uzela u NKD. Evo, cena. A bilo je, nije bilo ovde sniženje. 30, 25 i 99 je koštala. To je to. E, onda sam uzela ovu bluzu u butiku. Ovo je neka tigrasta bluza, ali piše one size. Znači, nema veličinu. Sad ću da je probam. Sad ću da je probam. Zato što... ajde ovako da ugasim, pošto moram ovo da skinem i da probam ovo. Evo, bluzica. Pa nije ona loša. Čekajte da skinem. Maknemo ovu etiketu smetani. To mi ne treba. Znači, ona je ovako sa čipkom. Kao malo duža. I jako lep ima ovaj otvor. Bila je 9 euro. I mogu vam reći da uopšte nije ona loša, samo što neću ovo nositi ovako. Ja ću ovo nositi na elankama. Jer, ne znam, vidi se ovde malo je. Nije ona tesna, nego ona je takva. I ovde ima ove rukave čipkane. Dobro je, 9 euro je koštala, meni se dopala. Odlično. E, u NKD sam pronašla ovu haljinu. Ljudi, nisam je probala, sad ću je probati. Nadam se da će mi biti dobra. Držite mi palčeve. Od Teksasa je, nekog lepog, tankog Teksasa. I vidim da skroz se zakopčava ovako, do dole. I ja sam razmišljala, ma bit će ovo meni dobro. Samo mi treba jedan kaiš, možda posle da stavim. I ispod se obuče, možda i ne treba ništa se obuče, majica, potkošuljica ili možda, šta ja znam. Ne mora ništa. Znači ona je, evo vidite kakva je. Kao da je ono, ravna. Cena je bila 30%, 9 euro i 99, znači 10 euro, to vam je 30%, skoro 3 euro, 7 euro je koštala, eto. Za 7 euro sam je kupila, zašto da ne, sad ću je probati. Šta kažete, pun pogodak. Znači, haljinica je preslatka, sad ću vam izbliza pokazati, skroz je dobra. Odlično stoji. Ne treba više ništa. Ja sam mislila možda da je uska, ali iskreno da vam kažem, bolje što je ovako nego da mi tu landara nešto. Haljina je predivna. A ja sam zamišljala, ovako mogu da stavim kajš, evo ima neki sam našla. Pa ćemo da probamo. Samo da vidim. Ovaj kajšić. Sam od nekih farmerka je ostao. Evo, može i ovako. Znači imam neka mašnica. Ali vadi se. Pošto ovde ima rupice. Ajde, stavit ćemo na ovoj rupici. Evo, prilike ovako. Sad samo da maknem kosu. Nije loša, znači nije loša. Haljinica je odlična. Samo mi treba nešto malo ovako na štiklicu. I to je to. Ovde nema ništa više. Evo, imam još dve stvari. A to su ove pantalone. Onako široke, lepe. Pogledajte.
Ovo je broj 38 ili S. Ja sam probala tamo, mnogo su duboke i mnogo lepo stoje. I jako su, ajde da kažem, teške, pošto je ovo neki led materijal. Nije štof, nego je kao nešto, onako, ne znam šta je ovo. Uglavnom, lepa boja. I ovo ću nositi baš na nekim dobrim patikama. Uz to sam uzela, ajde, reko, možda će ovo odgovarati, ali nebitno je. Imam ja tu druge majice u nekoj drugoj boji. Ovako, običan bluza sa tri frtalja rukave. Sve je bilo 30%, ovo je bilo negde 8 euro. Znači, 8 puta 3, 2 euro i 40. 8 euro minus 2 euro i 40. Znači, negde oko 5 euro je koštala. A pantalone su bile 15,99, znači 16. 1 je 60, 2 je 23 i negde oko 4 euro. 12 euro su koštala, eto, prilike. Pozadi nemaju džepove, samo je imitacija. Ali sad ćemo ovo da probamo, pa ćete videti. Ja ću... Evo, ovako bi to izgledalo. E sad, ne možete da me vidite skroz, ali jako lepo izgledaju, pogotovo dole. Ajde probamo. Malo izgledaju onako široke. Ne znam se kako bi ja ovo mogla da nosim. Na čizmice možda. Ajde, obući ću ove neke imam ovde. Na štiklu, pa da samo vidim kako će izgledati na visinu. Ne mogu da ih zatvorim sad. Ostavit ću ovako. Joj, sad treba dignuti ovu nogu. Imam debele čarape pa zbog toga. Evo vidite. Pa dobro je, to odlična je dužina. Samo da povučem ovu etiketu da skinem. Odlične su pantalone. Može one ovako da se nosi. Tako nekako. Elegantne su baš i baš mi se sviđa i boja. E, ovo nisam probala prošli put. Ovu haljinu. Možda sam zaboravila sam da je probam, evo tu je. Ajde da probam, pošto je prošli put kad sam kupila, ona je bila isto 9,99, veličina je M. Da vidimo kako ova haljina izgleda. Ja sam mislila da neću moći da uđem u ovu haljinu, ali sad tek vidim kako je ona jednostavna i lepa. Prelepa je, kao da sam, eto, i mogu reći da je interesantna što ima ovde žabice. Tako da ovo kad dignem, lepo steže, neće padati i ovde gumica. Ja sam mislila da neću moći da vučem, ali baš mi je lepo. Baš mi je lepo, bukla sam i štiklice, pa možda malo više izgledam i tako i treba. Tako i treba. E sad, haljinica za isto bila je 30%, znači neki 6 euro. Jaj, prosto ne verujem. Pogledajte kako je ono lepo. I ovde gore je dobro. I rukavi i sve. I mama predivna, lagana, za leto, idealna. E sad imam ovde isto neke stvari koje sam htjela, prošli put nisam uspela da vam pokažem. Pa ću da obučem ove tri fotelja Helanke, sportske. To ću da probam možda sa
ovom bluzom, ovom bluzicom, pa ćemo da probamo. Onda ću probati ovaj sportski deo, znači isto helanke sportske i ovu majicu. Da vidite, ili ću možda ovu da obučem, ovaj, ovo sam kupila ekstra da mogu da menjam. Pa, eto, prvo ćemo probati ove helanke. Ja ću samo da ih sad, da ugasim kameru i da se presvučem. Evo, ja sam obukla, znači odlične su helanke, možda mi ne vidite iz daleka, a majica je odlična, znači ovdje se veže i super je ovako, ne vidi se ni stomak, ni salo, ništa. I za sport je super. Da, ovdje dole ima mustru. Ovdje. A znate šta je interesantno na njoj? Što se ono nosi ovako. Sad kad je leto. Evo, i onda je malo i duža. I lepo stoji. Uz to patike. I to je to. E, sad ću da probam ove helange. Ove su mi komotne. Znači, ima mjesta još u njima. A probat ću ove, su malo kao da su onako manji broj, pa će da stegnu možda bolje. Da, ove su malo onako uz telo. Lepo im je ova štrafta. Super. I evo dole mi isto odgovara ovo oko noge. E sad, gornji deo, naravno, imam ovu majicu, kao sport, ali neću je sad probati, probat ću ovu, običnu, da vidimo ovu kako ova izgleda. Jer prošli put kad sam rekla, ima ove pregere, a ovdje se vidite rasteže. Sad ću da probam pa ćemo vidjeti kako izgleda. I evo kako sad ona izgleda, kao tunikica. E, to sam ja mislila. Znači, ja neću nositi u ovoj kombinaciji, nego ću nositi crne helanke. I ovo, ona je predivna, znači ništa mi ne fali ovdje. Ni ovo, samo što ću ja nositi neki drugi brusalter. Znači, nije otvorena previše, onako solidna. I mnogo je lepa. Ima onako neke šljokice, ali vidite kako se ona rasteže. Eto, ovo mi se baš sviđa. Kad je leto, ovo je jako lagano. Znači, samo crne helanke ili ovako tri frtalja, one, kako se kažu, kapri hoze. I ovo, odlično je. I dobro je što pokrije ovako pozadi. E, to je to. Haljinu ste vidjeli prošli put, nju sam oblačila, neću je sad oblačiti, neću ni ovo oblačiti, pošto obično majica, može i ovo da se nosi. Da vidimo ovu zlatnu. I ona je nešto slična, evo, u ovom fazonu, pa ćete da vidite. I ova nije loša, ali je malo ovako dekoltiranija, kako da kažem, otvorenija. I pozadi je duža, a mnogo lepa zato što je štrikana i ona se rasteže. Ali evo vidite da je otvorenija. Baš je fina, odlična je. I ne vidi se stomak, što je najbolje. Kako sam to pronašla? Cena je bila mnogo, mnogo povoljna. Sad ću vam reći 5,99 i dobijete 30%. A ovo je štrikani lurex. Znači, ovo sa zlatnim ovim koncem. Ali je idealna. Ovo će biti neki moj letni outfit. Mogu ovdje da stavim i nešto, ne znam, eto, čisto da vidite. Pošto je jako otvorena, mogu staviti ovako neki
neku šnalicu ili nešto da se ne vidi, eto, da ne kaže neko, evo vidi kako ona ide. Meni se sviđa. Super, da vidim šta imam još. Da, imam ove obične majice, ne bi to sada baš da sve probam, jer probala sam. Znači, obične su majice, neću ih prljati sada. E, ova je lepa, ova će biti uz ove pantalone, zelene. Odlična. Jeste malo druga boja, ali ovo će biti super. Sviđa mi se što je ona rebrasta i što ima ovako ovde dole ovo kao karner i ona se rasteže naravno. E sad, neko od vas možda ne voli što nije to neki pamuk ili šta ja znam. Bila je 8,99 na još 30%. Ali iskreno da vam kažem, mene briga šta drugi kažu, ja uzimam neku polijester ili šta je znam. Meni se sviđa. Ja kad nešto vidim, to je to. A vi uzimajte šta vi hoćete. Evo, moja omiljena haljinica sada. Ni u snu ne bi rekla da mi je ova haljina dobra. Baš je udobno. Znači, nisam pogrešila ni ovu haljinu, ni ovu haljinu. A ni ovu. Znači, ovo su tri haljine koje sam kupila. A onu što ste videli u Woolworth, nisam je uzela. Bila je stvarno 8 euro, ali nije mi se dopala. Nije mi dužina. Predugačka je. Meni haljine stoje koje su ovako do ovde, do kolena. Sad samo da probam sa ovim da vidim. Dobro, neću ja nositi to ovako. Ali na farmerkama jakna je predivna, mekana. Znači, ovo je neka čoja, ne znam, jako lep kvalitet. Nije baš onako da je jeftina, vidi se da je 25 euro. Ali ja ću ovo verovatno nositi sa apetitom. Mogu sam i telefon, maramicu, naočare. I mnogo, mnogo je lepa. I veličinu sam potrefila. Ne bi, da sam uzela 30 L, bilo bi mi preveliko. Ovo je odlično. Evo. Tako je udobna i mekana. Tako da, nadam se da ste uživali. Evo sad ću da okrenem. I evo, dragi moji, sve sam isprobala cirkus ovde, sve ću da spakujem večeras, ali htela sam da vam pokažem, prošli put sam uzela u Woolworth ove tri narukvice. Šta sam ja sa njima radila? Pošto je ovo gumica i ove narukvice, znači stavi se na ruku, a mnogo je lepa, presijava se ove perle. Ja sam uzela tri i napravila sam, makla sam gumicu, unutra sam isekla, ima gumica i ono se sve odmota. Sad ću vam pokazati kako sam ja to uradila. Znači, unutra je gumica. Evo vidite da je ovde gumica. Ja ću sad probati da isečem ovu gumicu. Moram dobro da pogledam da ne isečem. Negde je početak. Ajde, ovde ću da isečem. Hoću da vam kažem da sam ja od ovih narukvica napravila lančić. Evo, gumicu sam isekla. I sad samo ovo otvorim. Evo, vidite. I gumica se skloni. Meni ne treba narukvica. Mislim, mogu da nosim kao narukvicu, ali meni je lepše da nosim kao lančić. Nekako mi je lepše. I sad ovo, ovde je zavezana mislim da ima neke, zašivena je sa nečim, sa koncem, čini mi se. Ovaj kraj. Ajde da ja sad to ne bi, to ću posle da uradim. Ja ću samo da presečem ovu gumicu.
na dve. I sad hoću samo da vam kažem kako se ona nosi. Evo, ovde ću da presečem, ajde da ne bude baš sad, ima ona kanap. Ona je na kanapu nekako umotana. I sad, da ne bi bila ovako uvijena, ja je ovako ispravim. Evo. I sad, pošto je dugačko, a vidite kako su lepe perle, skroz je dugačka. Znači, još jedno mogu ovako da je ispravim. I ove perle ne mogu da izađu zato što vidite da su u čvorovima. Ja ću sad samo zavežem ovako jedan čvor. I ovdje ću staviti dva privecka posle. Ne znam, nešto ću staviti, neka dva lepa zlatna. I evo, imam lančić. Zato sam ja uzela, cena je bila 2 euro, ja sam juče jedan već napravila. I ovako izgleda. Isto nisam stavila priveske, stavit ću. Pogledajte, sad imam dve. Meni narukvica, ajde, manje više ne treba. Mislim, mogu da je nosim, evo je. Mogu da je nosim, mogu da napravim i lančić. Imam i jednu narukvicu. I to je to. E, u NKD sam kupila još lepšu, a to je ova. Ova koja se još lepše sija, a ona ima i privesak. I nosim evo već skoro nedelju dana i svi me pitaju, jao, gde si, kako je lepa, gde sam kupila. A vidite kako se sija, predivno. Evo, to je ta iz NKD, ona koštala, sad ću vam reći, 3 euro i 49 i tih 30%. I ja ću sada da vidite kako ću ovu da napravim. Isto ovako. E, samo da stavim naočare. Unutra je deblja gumica, vidite da je deblja. E sad, ja to moram isto da pokidam, da ne bi pokidala perle, nego da pokidam samo gumicu. I ovo je samo uvijeno oko gumice. To je ceo fazon. A da kupite ove perlice, ove su baš lepe, one, ne znam kako se one... Evo, otvorila sam gumicu i sad, evo, samo ovo uradim i gumica će ispasti napolje. Evo, ovdje je zašivena. Zašivena je zato što, evo vidite, tu je zašivena. A ja ću sad probati i ovo da otklonim. Možda će jedna, dve perlice da ispadnu, ali to nije tako strašno. E sad, ovo treba da se odmota. Ali, bojim se, pašće mi perlice, čekajte da vidim. Neće. Znači, i ovo moram, evo, da odmotam. I dobijem ovako ovaj lančić. Pošto ovdje ima kanap, na kraju, ovo bi trebala ja da zavežem neki čvor. Ali pošto sad ne mogu, ne vidim, mogu je zatvoriti, evo ovako. Samo ovako ću je zatvoriti provizorno, da vam mogla vama da pokažem. A dole je privesak. I meni je tako lepo. Stvarno prelepo. Evo sad je ova malo duža. I mnogo mi se sviđa. Ovo možete nositi, ne znam, celo leto. Evo sad vidite, imam dve. Ovo je bilo na narukvici, a to je jedan običan medaljon. Piše nešto na njoj, ali ne znam šta. Ali uglavnom, kao što vidite, sad imam dve iste. Jedna je duža, jedna kraća. Ovo je moj normalan lančić, zlatan, bez priveska. A mogu i ovdje da stavim jedan privesak. Tako da izgleda ovako super.
to je to što sam htjela da vam još pokažem i nadam se da ste uživali u ovom videu. Pišite mi vaše komentare, što vam se najviše sviđa. Znam da djeca to nešto perfektno, ali evo na brzinu, pošto je sad pola sedam, ja bih htjela ovaj video da vi gledate oko 9 sati. Nadam se da ću uspjeti i da ste uživali u ovom videu. Pišite mi šta vam se dopada, šta vam se najviše dopada. I eto, ako ste odavde, idite u NKD, pronaći ćete lepe stvari, bar kod nas ih ima, ne znam sad kod vas, u vašem gradu, jer svaki grad ima NKD uglavnom. E sad, negdje ima više izbora, negdje ima manje. Ja sam pronašla ovo, sad je 30% i rekli su, dokle god oni to ne prodaju, ovu zimsku neku garderobu i letnju što imaju, a daju na sniženju, pa posle će to da izbace i onda dolazi verovatno prolećna roba. A što sam htjela još da kažem, ja ću ići verovatno još u gradu, tamo negde sledeće nedelje. Ne znam da li ću ići u subotu, glupo je, zato što 27. je velika demonstracija ovde u mom gradu, pa ne znam da li ću, da li će, bit će velika gužva, verovatno i na samom centru, a ne znam. Uglavnom, možda budem, ne budem išla subotu, možda ću ići u sredu, pa da izbjegnem neku tu gužvu. Ja vas pozdravljam, dragi moji, pozdrav i zapratite me, naravno, na YouTube kanalu, zapratite moj TikTok koji je aktivan, tamo sam stavljala horoskope i svi, eto, svi mi pišu i odjednom, ovaj jedan video je bio 21.000 pregleda, tako da me to baš oduševilo. Sad ću vam pokazati na TikTok kako to moj profil izgleda. Evo, ovo je moj profil na TikTok. Ovdje ova slika. I mogu vam reći, ova tri videa koje sam stavila, to sam stavila još letos, međutim, jako su loše gledani, ja sam ih sad ponovo stavila i oni su sad skroz gore. Ovaj video ovdje, sa ovim belim krugom, ovo sam stavila, sad ćemo da vam pokažem samo kako izgleda. Znači, ovaj video ima, nećete verovati, 22.000 pregleda. I vidjet ćete, ja sam samo čitala iz knjige nešto, koji horoskopski znakovi odgovaraju po vašem znaku, a koji ne. I 22.000 pregleda, ovo mi je donalo, pa sigurno, sad ću vam reći, ovaj video mi je donao oko 100 followera, tako da ovakvi videi su super. I verujte mi da ću i dalje nastaviti, jer čim budem imala 1000, a sad imam 823, ja ću onda moći ići na live i možete tamo da me gledate na TikTok. I možemo da na TikToku sve da, eto, da vam pokažem, da pričamo, da četujemo jedni s drugima, mada ja neću ništa zarađivati, verovatno, zato što nemam ja sad 10.000 pregleda, jednostavno ono zabava neka. Eto, to je moj profil, samo da znate. Ok. Eto, to je to. To je to, dragi moji. Ja sad idem da sklanjam ovo i da nešto jedem i vidimo se večeras. Ćao. Ljubim vas puno.